Ali znate šta ne mogu da uzmu? Ne mogu da uzmu biografiju. Jer biografije su ono o čemu se tu zaista radi. I nikada neću biti opozicija ovoj zemlji, ali uvek opozicija ovoj vladi. Srbiji je potreban dogovor, demokratija, uvažavanje, tolerancija, solidarnost. Ovo nisu samo imena tri čoveka. Ovo su tri dela naše istorije.